Haljinu. Jes, bolje nemoj haljinu, da. Haljinu. Jes, Ljudi, verovali ili ne, pada sneg. Ja sam u šoku. Ovo vreme je potpuno ludo. Neki dan je bilo 18 stepeni. Pazite, početak marta. 18, 19, čak i 20 je bilo jedan dan. Sada je pao sneg i sada je 2 stepena trenutno. Strašno. U trećoj nedelji snimanja. Dakle, snimali smo 20 epizoda. Emisija, kako god. Sada počinjemo sa 21. I danas je petak. Do utorka mi imamo još 10, što znači imat ćemo 30 epizoda. Dakle, u toku nedelje snimamo 10. Petak se snimaju 2, subota 3, nedelja 2, ponedjeljak 3. Zanimljivo je šta se sve desi u tih, da kažem, pa ajde mogu tako da kažem, nedelju dana u kulinarskom šovu. Kakvi se takmičare imamo, kako kuva ko je kakav čovek, dakle kakvi su oni kao osobe, kako oni komuniciraju između sebe. Ima tu svega i svačega, vidjet ćete. I suza, i smeha, i svašta. Sad ono što sam htjela da kažem jeste da smo i Raša i ja zaista onako pravi domaćini sa njima, super se družimo, svi imaju tremu kad dođu, što zbog mene, što zbog TV-a, zbog kamera i tako dalje. Raša se zeza, kaže, a ja zbog mene nemate tremu. Valjda ljudi imaju predrasude prema javnim ličnostima, kakav je ko u smislu da pred kamerama valjda se izgleda drugačije. Ja ne znam, ja sam stvarno normalna i prirodna žena, kod mene nema foliranja, ja se ne foliram, niti to znam da radim u životu. I sve ono što mislim i kakav sam ja to uradim i kažem, tako da ali verovatno televizija drugačiji utisak ostavi na ljude i onda kad upoznaju oni su svi u šoku i svi mi kažu kako si ti divna, kako si prirodna, kako si normalna. Iako je to meni veoma čudno jer ja mislim da bi oni trebali već odmah kad me vide da bi sam normalna i da je kao sve potpuno prirodno i cool kod mene. Međutim, ljudi imaju predrasude verovatno prema svim javnim ličnostima, to je normalno. Ali nismo svi isti. I veoma često se desi da ljudi pogreše u proceni. Meni se to dešavalo milion puta. Sneg je stao. Inače baš pada. I šta sam htjela da kažem? Da, bit će zanimljivo veoma danas. Ja sam juče pravila Raši spisak šta bi od jela trebalo da se nađe na meniju. Raša se oduševio. Valjda mu u kuhinji i njemu više sve isto i poručuje se uvek veoma slična klopa. Pa sam se prisjetila tih nekih starih jela koja su svakodnevnica nas, ljudi koji nemamo restoran i nismo kuvari. Tako da sad očekujemo malo drugačiju vrstu jela.
Da, ovo je sada, danas ćemo imati prvi put baraž. Mislim, snimamo baraž prvi put. I takmičari će imati zahtevnija jela, što je potpuno i normalno, jer ne možeš u baražu dobiti da kuvaš grašak sa junećim mesom. Ono bude nešto malo zahtevnije i drugačije. Jedva čekam i to, da vidim kako je neko malo zahtevnije jelo skuvati. Čovek koji neće da se pomeri, vozi sporo, ima i takvih. Mislim, u saobraćaju se stvarno ništa ne vedi nervirati. Uzalud je sve. Evo, setio se da se pomeri. Ne razumijem ljude koji voze automobil levom trakom, zaobiđu nekoga i ne sklone su desnu traku. A nemaju nikog ispred sebe. Meni to nikad neće biti jasno. I stvarno to ne razumem. Šta imaš od toga da voziš levom stranom, nemaš nikoga, mislim, ne shvatam to. Šta sam ja rekao, da se ne nerviram u saobraćaju? Tako da će biti zanimljivo da vidimo sad ta jela malo kako će da se snađu, jer to nisu svakodnevnici. Ja sam juče, pošto je već uveliko krenuo post, ja sam juče, ne bih da se hvalim što kažu, ali baš sam iznenađena kako je dobro ispalo. Pravila sam pasulj, što bi rekli naše majke, tlot, bez ičega. I napravila sam hleb. Postavit ću baš fotografiju da vidite. Da, pišite mi u komentarima ispod vlogova ako za nešto što pravim želite recept, vrlo rado ću u opisu napisati recept. Pravila sam hilandarski hleb. Hilandarski hleb imate i na YouTube-u, samo ukucate hilandarski hleb, vidjet ćete jednog sjajnog gospodina koji priča i pravi hleb. Prepoznaćete po tome što se hleb umesi pa se ostavi do sutradan testo. Sa maslinama je, eto, tako da znate, ako ima još neki da ne bude zabune. Moje, ovaj što sam ja pravila i što pravim često, on je sa maslinama i origano. I jao, na zdravlje, što bi rekli. Ovo će sad da bude za redom jedno 15 puta. Tako da sam ja juče spremila ručak za danas. Skula sam pasulj. Crveni pasulj, inače kako volim crveni da bude. I hleb. A danas ovamo šta ćemo probati? Vidjet ćemo. Ja postim inače, ali obzirom da se prave najviše prsna jela, dobila sam blagoslov svog duhovnika da mogu da konzumiram, obzirom da je u pitanju posao, što bi rekli, treba to ispoštovati. I to je to, ljudi. Ja se izgleda nisam nešto naspavala dok zevam ovoliko. To je to, drugari. Vidimo se uskoro. Da, dolazi stilistkinja da donese 15 kombinacija. Meni treba 10. Jer snimam 10 emisiju toku nedelje. Ona uvek donese unapred sve za tih nekoliko dana. Pa da vidimo baš šta je donela i kakve su stvari. Vidimo se tamo uskoro. Ćao, Mićo. Nećemo da jediramo. Molim vas. Snimaj kako snimaš. Ajde, Oler. Ajde, čekaj, imamo nešto slatko. Vidi ovo moramo tučemo na sred sebe. Ovo je ono torta što se tuče. Znaš ono što se udara? Aha! Da. A što će da bude unutra?
Ne znam šta će da bude, ali znam šta će da bude u redu. A ko je to doneo? Ovi? Da. Neće nas potkupiti, kaži. Ja sam to kazao. Nema potkupljivanja. Da. Nema potkupljivanja, ali hvala. Rekao sam da postiš, ona je noćas pravila mantije sa tučemo tuđima. tamo, možemo i ovdje naš. Pa ne znam, rekli da tučemo, možemo i tamo, što ne bi tukli tamo. Evo Voja i ja se sređujemo, ja znam, često kažem Jova. A Bojan je dečko otišao da vidi da li može da nađe negdje lepak za trepavice. Imamo još jednu divnu šminkerku ovdje, pa ćemo vjerojatno da pozajmi od nje ako je žena ponela. Jer je on zaboravio. A ako ne, onda će da ide kući po šalis. Onda ćemo bez lepka za trepavice. Šta da radimo? Sve što se mora nije teže. Čekamo Bojana da imamo šta će da kaže. Sad kad uleti ko furija. Nema! Inače danas imamo talase. Histeriše izgleda da nema. Da. Jel ih češljamo na kraju, jel? Aha, da. Super. Samo malo stabilizuje. Super. Mi ćemo da pošaljamo nekoga da kupa. A gde mi sad druga trepavica odavde? A šta ti ono tamo? A nemaš ni trepavice? Ne, imam trepavice, sad sam bio presekao tamo na onu polovinu kako se neki treba. Ovako izgleda šminker koji ne donese sve svoje na set, a uzme pare. 50% popusta imaš kod mene, tako da ovaj jedan Kaži doživotno propust... da te snimim za vlog, da to ostane na YouTube. Nećeš dobiti Doživotno. doživotno, posle ovog menjamo cenovnik! Izvolite. Hvala, jao. Joj, imaju ovu moju sliku, to je jako super. Baš ti dobro sliku. Šta ćeš sada ti? To je totalno Monika Belucci. Tvoj? Ne, mislim da si tada smo počinjali možda. Ajde. Samo na sve. Je, snimili smo prvi Reels! Ide Reels! Šta je to? Hey, I'm on vacation every single day cause I love my occupation. Hoćeš to da si... Da si... Sjemko, prvo me zanima kako se znaš na ulozi voditelja, vidim držite se za ruke, a znači sve je u redu. Za Nagradni fond od čak 4,3 miliona dinara. To je bio naš uvod. Šta si A sad to pitala? je šta si pitala? Da. Vidimo, odlično se vi snalazite pred kamerama kao voditelji. Mi u stvari mislimo samo šta ćemo pričati, da to bude sve lepo, tako da mi uopšte ne slušamo šta nas kupuju. Ne, šta god da nas pitati, mi pričamo naše. Sad šalu na stranu. Našli smo se sjajno. Ćao ljudi, evo nas na setu. Sada snimamo playback za Majke i Snajke numeru koju sam otpevala, koja će se naći na mom YouTube kanalu. Imaš to i jedan način, ako uzmeš pravi začin. Bila ti ne slažu krivu, peta u crveni. Samo da se svi može, samo da se svi zinu. Kuhinja je naša bajka. Kuva majka, kuva majka. Kuhinja je naša bajka. Evo ljudi, snimili smo naš playback, da ne kažem spot, ali ko zna kako će da ispadne, može bude i spot za numeru Majke i Snajke koju sam ja otpevala. Odsvirali smo super. Sjajno ste osvirali, da. Genijalni ste bili. Obećamo vam da ćemo imati, kada se završi serijal, ja sam obećala produkciju, inače da znate, bez vas, ali pretpostavljam da ćete pristati, da napravimo ovde žurku. Može. Pošto mi skoro nismo nigde svirali, tako da ovo će nam biti prva svirka. Trebamo malo da Trebamo malo da razvijemo, da se uvežbamo malo.
A da hvala ti što činiš? Slabo nas čuješ? Muči jadna, muči jadna. Si tu, ljubavi? Ajde, samo brzinski. Vidi kako sam sedela. Ajde, ja ću da čučnem. Ajde s ovom, ja ću da čučnem tu. To mi će snimaš. To može. Parola, snađi se. Snađi se da budeš lepa. Sedela sam, mnogo se gušla haljina, znaš? Ali je mnogo lepa. Ali lepo se i pegla. A lepo se pegla? Pa da. To. Ne znam kako ide pesma Miki Milane, ali zna se. Miki Milane, baš mi ne daš mira, pa nije moje srce od papira, pa da ti ga dam. Naučila sam. Da se nagnete ka meni. Srce od papira, pa da ti ga dam. Reš me, otpadaš u startu. Rašo, manje komuniciraj sa tim što su ti doneli da te podmite, jer to ne pomaže. Da znaš. Ne, mene ne podmićuju, ne. Ajde. Uzeli smo čekić, ajde. Koliko smo mi ozbiljni. Želju pre nego što se... Ili imamo neku želju... Čekaj, molim te. Ne znam, nama je rečeno da ovo popijemo. Ajde, Rašo. Kako mladenci. Da tuči. Hoćeš ja? A moram Tuči, sredinu, sestro. ja mislim. Nemoj da mi isprljaš haljinu. Jes, bolje, nemoj haljinu, da. Opa! Ja. Ovako, znači... Majke, Snajke. Seka, Raša. Raša, Seka. Vidi, ja samo vodim Rašu. Ja samo vatam Seku, ona izvlači Rašu. Evo, majke, Divno. Jo, hvala, drugari. Divno, ovo sam sakrila. Hvala puno. Žena si porasla. Da, 15 cm. Svaka ti čast. Svaka ti čast. Jesmo sad tu, jel tako? Jesmo sad isti? Jesmo. Jel mi veruješ da ove štipe sam sad prvi put obula, a pre 2 godine sam ih kupila. Jesi ti udobne? Jesu. Sad ćemo da vidimo. Verovo ili ne, stvarno su udobne. Sad ću da vidim Možda ne deluju, ali su udobne. Sad ću da vidim da ćeš patofnice one tvoje da nosiš da kad krene snimanje. Neću, nema šanse, mnogo su udobne. I dobro ti stoji tako. Eto, hvala ti. Smo lepi. Ki upisani. Udružujemo varjače Rašo. Jeste, za nagradni fond. Ali ne za mene i tebe. Ne, udruži. Pip! Pip, Nanu. Nije, Nano, s obzirom da će tvoji Miljane, dođe vam. Miljane. Molim. Hoćeš da se ponašaš ti? Moraš. I čao ljudi, evo samo da vidite da i kad dođem kući kuvam. A nije teško. Jel nije teško da kuva mama? Nije. Evo da pogledate da pravim grašak. Evo ga grašak. Sutra za ručak mojim ukućanima, obzirom da je post i da poste. A ja ću biti sutra cijel dan na snimanju. Jaki, ajde maši ovdje, Jakove, maši. Ćao. Jaki je naučio na daljinski konačno nešto da gleda, sad je oduševljen.